ljudi ponovo rade kao nekada što je bilo za nadnicu, odnosno za dnevnicu. Dobije dnevnu platu, što sledi neka količina novaca i obrok. I radilo se po 12 sati i više, što znači dođeš ujutru, izađeš, uđeš u mrak, izađeš u mrak, budeš ceo dan u mraku i kopaš, radiš. Zakopaju ga. Naravno, budeš non stop. Dobro, ako smo se videli. Imali su lampe, petrolejske lampe su...